što bi se reklo, i ćorava koka ponekad ubode zrno. Što se tiče nekih ljudi, ja nisam ni to, ni ćorava koka koja je ponekad ubola zrno. Opaki! Pa jesi porekli da prijaviš kad naučiš neku novu reč. Bravo, majstore, vidi ti intelektualca. Mogu da vam postavim pitanje koje je logično, a sledi iz ovog što ste vi rekli. Znači da se od 2011. taj ugovor Bus Plus koncept sprovodi na štetu Beograđana, to ste rekli. Da. Pa što je gradska vlast pre dve godine potpisala ponovo ugovor za isti projekat? Pitate njih. Pa mi ćemo podneti krivične prijave i protiv odgovornih u gradu, da znate. Koji su potpisali taj ugovor? Pa vidjet ćemo, nek sud utvrdi ko je donao tu odluku. Ja samo da podsjetim da je to ista vlast. Odnosno, vlast iste koalicije. Pa, SNS-a je socijaliste. Pa, vi pa niste bili tada... Pa šta? Eto, šta ćemo sad? Pa šta? Je li to protiv javnog interesa? Pa šta? Je li to korupcija? Pa šta? Je li to uništava Beograd? Pa šta? Je li to protiv zakona? Pa šta? Je li to krivičnog dela? Pa šta? Eto, pa šta nas će da uništi? Socijaliste, vi niste bili tada... Pa šta? Pa šta?